tek u april. Lele mori ćerko, pa ono ako je neka nesreća, ja 2 puta umrem do apriliće vaskrsnem. Nema li nešto ponavam? Sad ovo ja ne smem na muže mi da kažem, on će uleti, tam će vi strebi kovaški. Ne ti pretim, mori, ne ti pretim, nego ja, on ne saglam s mozak, ja plašim se. Plašim se, beše jedna od šalteru električnu me vrnala, ne imala sitno da ona mene naplati mi za struju i on gu beše te paja kukvu preba i je nego ona ćopava. Ja plašim se, ne mogu ga sprem, će vi stepa ko mačke tam. Aj vidi, živ ti, ajde, eve noć mene ufati me ovdje na uhan, ja ni autobus nemam. Može, pa bolje februar nego u aprilček. Može, može, znači 15. u 8 sabaj. Hvala ti, ćerko, viši kako mi može, odmah dogovorimo se. Ti donesem bambonki. Ajde, prijetina. Mami ti ga stjeram, ja se gračke. Nema dok ne pripreti, čovjek ništa ne može završi. Ove što ubave ovaj tri. Ovo ja da presadim kod mene u pašću. Nemam jedno kisiće da ja turim. Što da turim ovo je? Ove što ubave su kitke, ej. Na tarasu kod mene ja da turim to je. Evo, čekaj ovaj taksi. Ovdje je nas. Pa ne može da dođem vidi da nosim ovo.